Nastavljamo jutarnji program. Aleksandar Pavković, novinar i urednik Balkan Info. Dobro jutro, želim, dobro nam došli. Znači, ti nisi u srodstvu sa generalom Nebojšom Pavkovićem. Evo, pojavili se i njegovi memoari, tri knjige kapitalne. Vidim da napadaju i Evropa i Amerika ove knjige. Znači, to je njegov ratni dnevnik i Miris baruta i smrti na Kosovu i Metohiji. Ti si bio u finskom zatvoru kod generala Pavkovića i snimio si njegovu ispovijest koja je izazvala velike kontroverse. Da, mi smo kao produkcije Balkan Info dobili poziv od generala Pavkovića da ga posetimo u zatvoru i da snimimo interviju. Pavković inače gleda ovu emisiju i često se javlja telefonom, možda će sada nam se javlja. U toku programa mi ga uključujemo. Odlično. S obzirom da je general Pavković tamo osuđen na 22 godine, žele da kaže svoju verziju priče koju je pretočio ove knjige, s tim što je sada izdao i novu knjigu koja se zove Ratnik, a mi smo, kažem, kao produkcija otišli tamo i snimili smo jedan intervju sa njim. Evo da ga čujemo. Režija. Ton. Iskoristio ga pitam. Predsjedniče. Ja sam načelnik generalštaba, vi o meni tamo pišete, vaši ljudi pišu u novinama svašta. Svaki dan ste vi u Kuriru imali, svakak je bljuvoti na meni napisan. Ma on kaže, slušaj, pa mi tebe rušimo tako, to da znaš, on smeja se, Đinđić i to mi priča. Ti si popularan u narodu, mi tebe tako rušimo, pozove Bebu Popovića i traže da donese neka dokumenta, on je dono ovakav štos. Evo, kaže, ovo ti je sve spremno, to ćemo sve da objavimo tebi. To mi Đinđić kaže u oči. Ma ja kažem, ajte, puste. I onda kao on obeća da to neće više, ako nemate koristi od toga, pišete sve same gluposti. Dakle, to su bili moji kontakti. Đinđić je dolazio jednom ili dva puta gore u generalštabu. Najavio se, šta ja da kažem, nemojte da dođete, predsjedniče. Nisam ja znao te relacije Đinđića i Koštunicu, da li su oni bili u dobrim odnosima, da li nisu. Ne znam, mislim da nisu bili u dobrim odnosima. Onako kako su se ponašali. Došao je Đinđić, došao je ovaj Lečić, sedeli su kod mene, razgovarali, Đinđić se kao šali nešto i na račun vojske, na račun njega i ovo, ono, i kaže, e, slušaj, ti ćeš nama da pomogneš kad budemo rušili Koštunicu. Pazi, u mom kabinetu gore, ja ne znam ni da li se snima, da li se ne snima. Ja si, i smijem se ja zato što sam mislio da je to šala, rekao, evo, tek ste došli na vlast, nema 2-3 mjeseca, 4. I sad treba, eto, to je bilo. A kasnije sam saznao da se oni nisu slagali u mnogim pitanjima. Ali moje nije bilo da se mešam niti da znam sve te stvari. Gde si razgovarao sa generalom Pavkovićem? Pa oni su nas, kada smo došli u zatvor, odveli u zatvorsku biblioteku i tu je došao general Pavković. Onako, bilo je vrlo zanimljivo i neizvesno dočekati ga, jer nismo ga dugo videli. Čekaj, on je obučen u odeo, nosi mašnu. Je u tom dozvoljno zadir? Nije, on nema neko zatvorsko odeo, nema? Pa nema, ipak je on, ajde da kažemo, veoma cenjen i u tom samom zatvoru činjenica je to da su nam dozvolili da dođemo, da snimimo. Ima veoma dobru komunikaciju sa upravnikom. Obično u zatvorima ne daju da se snima kamerom. Pa nama su dozvolili su u toj jednoj prostoriji, dakle u toj zatvorskoj biblioteci da snimimo i bili su onako veoma susretljivi, čak nas nisu ni, evo to ću reći otvoreno, nisu nas ni pretresali kada smo ulazili u zatvor, što je vrlo, ajde da kažemo, retka pojava. Šta je tebe najviše šokirao iz ispovesti generala Pavkovića? Pa, ono što je bilo najinteresantnije svakako jesu one stvari vezane za 5. oktobar, dakle njegov uloga u 5. oktobru, gde sam i sam u nekom trenutku možda mislio da je on imao određenu ulogu da sa vojskom izađe na ulicu, da se spreči dešavanje naroda. Ili je imao ulogu da ne izađe na ulicu. Ili da ne izađe, da. To je nešto što je interesantno. Sad ne znamo više ko je bio junak 5. oktobra. Da li Đinđić, da li Koštunica, da li Čović, ili su najveći junaci 5. oktobra zapravo Pavković, Jovica Stanišić i ostali ozbiljni ljudi koji su okrenuli kuće istorija Srbije. Ali u svakom slučaju imamo, ajde kažemo, kontradiktornosti, imamo različite verzije i kako vreme prolazi, evo ja se sećam, ja sam tada imao 18 godina, kako je to izgledalo tada nekom klincu, a danas, evo sa duplo više godina, to potpuno izgleda drugačije. Dakle, i sve one priče koje smo tada imali, ideale, sve nekako
promenjena. Evo vidimo i ovo što je rekao general Pavković. On je prvo bio proglašavan u javnosti da je Milošević je glavni čovek. Onda su ga proglašali da je glavni čovek Koštunice. Posle su ga napadali i on je i njega je Koštunica smenio kao Đinjićevog čoveka. A ovde vidimo da on razgovara sa Đinjićem i žali se na kampanju koja se vodi protiv njega u tabloidima. To više se ne zna ko je ko. Da, bilo je zanimljivo. On je prvo faktički bio, kao što ste rekli, i prokazan u delu DOS-a kao neko ko je Koštuničin čovek, a kasnije se ispostavilo, odnosno govorili su da je u stvari bio sa Đinđićem bliski. A na kraju ga je Đinđić kandidovao za predsjednika Srbije da sruši Koštunicu. To je život. To je sve život. E, hvala ti puno. Mi ćemo uvek pozdravljati uspehe novinara koji prvi stignu tamo gde niko nije pre njih stigao. Hvala ti puno i svaka čast. Hvala vama i drago mi je to. Gledalci mogu pogledati cijel intervju na sajtu Balkaninfa, odnosno na YouTube kanalu. Hvala vama što ste me gostili. Hvala puno. Hvala najljepše. Nastavimo jutarnji program. Pridružit će nam se i Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa, i Duško Vukajlović, urednik Lista. Hvala.